Krastavac! Krastavac 160 i 250. A? 250 u foliju, a 160. Dobro, prodajez isti. Od istog dobavljača. Grčka, to je uvozno. Ovo, ovo li je grčki? Grčka, da, vjerno zna se. Mnogo ga lakirali. Čim ga mnogo lakiraju? Nije, ne, a? Ali nije lakirali. Šargarepa? Šargarepa 80. Koliko je bila najniža cena? Najniža cena je bila, ali pre odavno 60 dinara, pre ne, par godina unazad. Ruku na srce, idem, bio sam u Marmir, ali sutra to da snijem. Idu cene, ja sam dogovorio da mi kažu koliko je bilo u martu prošle godine, koliko je bilo u oktobru prošle godine i koliko je sad u martu. To ću sutra da imam i da objavim. Za taj neki period, vaše iskustvo kakvo je? Pa što se tiče ova uvozna roba, to diktiraju sa strane dobavljači. Molim. Znači, ponuda i potražnja, što je normalno. Tako je. Ali znam za kupus lično da je mladi kupus bio dosta skuplji. Sad je početna cena bila jeftinja nego u odnosu na one godine. Evo, kupus konkretno je jeftinji nego od one godine. Da, to zavisi kako rodi, pretpostavljam i to. Opet da, opet je to. Znači, što se tiče domaćih proizvoda, ništa, verujte, ja sam već 17 godine na pijac, ne pamtimo, recimo, gajde, ne idemo... Nema drastično nešto da... Ništa. Rotkvica ostala 30 dinara, mladi luk 30, peršun 30, blitva 30, 40, ništa povećanje nikakvo nije bilo. A ova moja drugarica tražili da se povećava cena kad imate sastanak? Ne. Ne? Ne, ovdje kad se dogovaramo kad je uvozno, to je konstantno. Znači ugradiš 10 do 15% gde ima i sam karton gde se baca ambalaža posle te robe. I ona se bukvalno kad izmeriš ispadne kutijica oko 150 dinara.